Dan, Majo. Da li si odbila da ideš u odabrane jer si bila sigurna da ćeš sa Anđelom u izolaciju? Ne. Ne, ja uopšte ne volim da menjam svoj krevet, niti bih dala da neko spava u mom krevetu, pa čak i da sam u odabranima. Ekipa mi se ne sviđa, iskreno ja s tim ljudima se ne družim, ne provodim vreme. Tako da meni ovaj moj krevet je odličan. Izolaciju takođe ne gotivim, niti bilo koje drugo mesto osim ako nije moj krevet i to je to. Mislim, iskreno ti kažem, i namučila sam se i napravila ozbiljan razmeštaj u sobi da bi mi krevet izgledao ovako kako izgleda. A sad da idem tu sa, nema potrebe jer, znaš kako da ti kažem nešto, oni generalno nisu moja interesna sfera, niti su moj nivo da bih ja u bilo kom trenutku stupila u bilo kakav veći odnos od drugarskih sa konkretno njim. Negde energetski ne može da mi parira, niti bih mogla sebi da dozvolim tako te neke stvari. Ok, lep, zgodan momak, ali energija i nešto što mene radi, mislim, to je stvarno smer. Kao i prošle godine kad si probala sa Markom pa si shvatila da to nije to. Pa da, mislim, Marko isto kulturan, vaspitan, dobar dečko, tako i on, ali energija, mislim... Ti voliš nešto drugo? Ja volim totalno drugačije, ja volim muško. Znaš, da ima muški stav, mušku energiju, da onako zaštitnički nastrojem prema svojoj devojci, a ovde to ne vidim, ovde vidim samo to nešto u prazno, neku priču bez ikakve podloge, tako da meni nije to moj fazon, niti bih ja mogla tako da cirkulišem, ali gledajući onako njih vizualno, meni idu jednu uz drugu lepisu za slikanje bomba, ovo intelektualno i to ne bih baš sad izobiš. Juče smo gostovali kod Sanje Marinković, bit će emito... Da drukaš da bi neko možda i gledao u subotu. Pa to, ne, hoću da kažem, neka gledaju u subotu, svašta nešto zanimljivo je. Bili su ljubavni parovi tu, jako zanimljive emisije i hvala Sanji na pozivu. Samo ću jednu stvar da kažem vezano za ovo o čemu Maja govori. Eto, baš tu sam rekao, znači da ne bude da sad nešto nadovezu od gora Maji, baš sam rekao pre nego što je Maja sve ovo ispričala, da ja se pitam kakvu energiju proizvodim i kome pružam kakvu energiju. Tako da, koja devojka zaslužuje kakvu energiju, ja ću takvu pružiti. Neću svakoj pružiti ono što bi ona možda žela da dobije, tako da neka će da dobije vodu, neka će dobije vatru. Da, znaš o čemu se radi? Vrlo, vrlo intelektualno. Ali sad ću ti reći jednu stvar. Na konto toga što neko priča da li neko ima energiju, da li je ovakav, onakav, jak, buževan, ovakav, onakav. Tiše! Tu te ljutiš, Anđelo, moraš ti svakoj devojci da se ne ljutim se, ja samo kažem. Ja sam rekla da je on lep, zgodan momak, sve to super. Ne, Maja, ne ljutim se. To je kao što ti kažeš isto da tvoju ljubaznost ne smatraju svi kao E, pa isto tako, da moju energiju svako neka posmata drugačije, kako je ja. Znaš, zbog čega je, sećaš ono kad smo sedeli ti i ja, sad ću ti kažem, kad je rekao Anđelo, ti i ja možemo da se družimo, da se šalimo naša sprdnja, ali nemoj da uplićeš Anitu u smislu da se šališ preko mene. Tako je. Sad ti kažem rečenicu. Jer... i da si ti sa mnom u takvom odnosu, tako je glasila rečenica, ću ti reći, ne znam ko je sedao, samo može potvrditi. U takvom odnosu i tebe bih tako branio. Gde sam ja rekla rečenicu, ali ja sa tobom ne bih bila u takvom odnosu. Sećaš se ovde na garnituri. Hoću da ti kažem time, da Anita je devojka koja ovako vizualno stvarno je priučak da kaže ne izgleda lepa, ovako za slikanje top. Ali negde kada onako negde zagrebamo dubinski, po mom mišljenju, možda se neko ne slaže sa mnom, ja da sam muškarac, ja sa njom ne bih imala o čemu da pričam. Ne bih imala zajedničku temu. Ja se ložim na tu ludost, energiju. Možda su se njih dvoje kao par pronašli. I možda njih dvoje imaju zajedničke teme, odgovaraju jednom drugom. Ali ja volim nešto totalno drugačije, tako da i da me stavi u izolaciju sa, ne sa Anđelom, sa bilo kojim muškarcem odavde, ništa se ne bi dogodilo. Slažem se sa Majom, meni odgovara sad da me neko poštuje, voli, da me ne vređa, nju odgovara da je vređa, da je nemo pa i ti se rekao da je tebi Jovana odgovarala dok te vređala i ponižavala. I dobro, i tebi odgovara da te muškarac izjebe pod, da to zaniči za devojku pod pritiskom. Kontradiktorno, pa što te Jovana nije poštovala i volela? Folirati joj. Jovo, rekla si da si maturu voljela i poštovala dok te vređala. Različite, a ista poenta. Mene je Jovana poštovala. Pa šta onda pričaš? Anđelo me poštoje. Maju ni jedan. A vidjeli smo kako te Marko Marković poštovao kad ste imali seks pa te nije poljubio. To ti misliš. Da, da. Pa je zova dola u WC-u
iza J, pa je šutno posle dan. Isto kao što si ti četiri osobe zarazila herpesom prošle godine. To nije istina, to nije istina. To što ti deliš sifilis ovde po kući i ne menjate garderobu, ovde kao dobar dan, to je vaš problem. Moja drugarica, ali možda se oglasi povodom ovo što sam rekla. Da, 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 svi mi vrlo dobro znamo. Ovo je obična mala drolja koja ima porodične probleme, jer mami dečko gleda u zajednicu, ali ne brinite, dotjerat ćemo konja i kočiju pred Zvezdaru, tako da ovaj, mislim, ispred ovaj zgrade, da nešto, kad budu ušli u vezu, i bit će mnogo jasnije neke stvari. Ne može njega ništa. Da, da. Ti si samo ljubomorna. Ovdje svako ko ima stavi svoje mišljenje je ljubomorna. Aneli, Aneli, pusti Miću sada. Od ovakvih ološa, kao što ovo ovdje lažna lezbijka ili ti devojka koja je promenila prošle godine, ja jesam, ne kažem, bila i u ovakvim i u onakvim odnosima, ali ovo vam je klasičan primjer, kao što je rekao Ivan Marinković, one provincijske profukljače koja dođe, zanesuje svetla velikog grada, pa bude lažna lezbijka, pristane na sve zarad malo krpica, naravno, gospođa. Ja sam pričala! Ja sam pričala! Evo ga, evo ga, evo ga mentor, evo ga mentor. Ne može! Ne može! To vam je to! Prodaju se, zato devojke trebaju da zarade svoj novac, da budu stabilne, a ne da budu lako moralne i sponzoruše da ne bi prošlo ovako. A njen dečko me ne zanima kao ni ona. Ovo te zanima dok se nije ođe plakala na doku. Ja nisam plakala. Slažem da se ljudi menjaju, ali na jednom nivou. Šta se boli kura da gažu? Jer ti nozva promeni Helanke, za meni se pađa. Nemoš bre, ajde, klošar, pomenjaš garderobu ovde. Menja garderobu, neperu, Helanke menjaju se ovde dan za dan. Idemo svi da ne seremo. Ne bre, ti imamo iste kompletiće. Da. Videla sam. Iste. Je li tako slađo? Da imamo iste kompletiće. Pa i onu ljubičastu haljinu, pa i onu crnu sa šnopicama. Sve sam videla. Idemo dalje, Mićo! To i još gore. Mićo, nova tema. Znači, družite se zbog garderobe. Ja im dajem, pa šta? Pa družite se zbog garderobe, ne zato što se gotivite. Što ne bi dala Teodore, što ne bi dala Jovanje, što ne bi dala Slađe? Gotive se zbog garderobe i kadra, to vam je drugarstvo. Tako je. Dobro, dajemo garderobu jedne drugima. Tako je, nemoj šta da obuku klošu. Ja majku za vaše drugarstvo, kad sam ja prije da ste fake, a sada ste fake. Opet ja bio vukvra, jer sam govorio da vam ste toleranti. Da, ali Maja koristi... Mićo, moramo dalje! Iako je to krt pobriše po stovu. Ajde, sećamo se kako je zola. Mićo! Letelo dole, nešto kakim potuška bilje, pošto sam moje sveke bolesti tjela. Letela govanca potuška bilje. Mićo, moramo dalje, ajde! Ajde, sada klip Maja jede. Maja jede. Bravo, Mićo! Udrite na mene, elitari! Ali ajde, Mićo, posle emisije ti brani, a niti kod drugih ljudi, molim te da nastavimo drugom temom. Branću je svakako. Brani. Aneli, pitanje za tebe. E, da čujemo. Niko, nova tema. Nova tema, slušajte. Aneli, ne, neko drugi je u pitanju. Aneli, ako si drugarica sa Munjom, zašto se nisi družila sa njim dok je Janjoš bio tu? Nisi svesna koliko samo sebe kanališ iz dana u dan? Ja se sa Munjom družim od početka ovdje realitija. On je uvijek bio tu uz mene i kad mi je bilo najteže, kad nisam s kime imala popit kafu u početku, kad su me ovdje najgore vrijeđali, Munja je uvijek sjedio sa mnom na doku i pio kafu. Taj gledalac očigledno dobro ne vidi i ne prati. Tako da, to je to što ja imam reći. Od početka je on sa mnom ovdje. Šta ti je, brate, dobro? Munjo? Sa mnom je pio kafu jedno, sigurno 20 puta dole na doku. Svako jutro smo pili kafu. Kad nisam imala s kim da prošetam, kad sam se osjećala kao neko kuće odbačeno ovdje, on je sa mnom pio kafu. Aj, dobro je, sad stvarno. A zbog čega misliš da gledalci misle da se kanališ iz dana u dan? Zbog toga. Pa taj gledalac onaj ne vidi dobro, ako on misli da se ja kanalim, nek misli dalje. Ja ću uvijek družiti s Munjom ovdje do kraja i to je to. Munjo,
Pa nemam još što da kažem. Ne može nitko da mi zabrani, ni Anjuš, ni nitko živ da se ja družim sa Muljom, da ja sa njim popijem kafu. Ako nekome to smeta... A jel misliš da ti je iskren prijatelj? Mislim. A druga stvar, mislim da je sam jer sinoć... Nikad nisam osjećao sa njegove strane da me muva ili nešto tako. Svima nam daje banja, žanja. Šta meni da, daje, da, da. Da, njima, vjema, Mileni. Evo Milena, mislim. Druga je priča, dok je Janjuš bio tu, pa su oni provodili vreme zajedno. Da, nisam svih im provodila vrijeme. Sad kad Janjuš trenutno nije prisutan, svi mi sa njom provodimo više vremena. Da, da. Nisam ni s Milenom ja provodila vrijeme kad Janjuša nema, s njom pijem kafu. Ja s Mijonom onaj, dok je Janjuš bio tu, nisam pila kafu, dok još nije bila Saša. Znači, ja sam bila non stop s njim. Tako da onaj, ja sad nemam s kim da provodim vrijeme, svi više provodim vrijeme, sa svima onaj provodim vremena, više nego kad je on tu. Više se družiš, da. Mi se druži se, šta sad treba da sjedim u čošku i da ne pijem svikim kafu, da ne komuniciram svi. A šta misliš, zašto Munja učutkava Terzu preko stola? Da ne priča, da dobacuje. Zato što loži. Sad ovo, a ovo Terza loži, kao reci ti i meni, to se zafrkava Terza i meni. Terzo. Tako da, najbolje je da ja sjedim sad sama i da se... Ne, treba ti se druži, naravno. Mislim, to mi je van pameti. A druga stvar, odmah da se izjasni sada. Ja niti znam gdje je Janjuš, niti s kim je Janjuš. Tako da, mene više ta tema Mašo ne interesira. Otpisala sam. Otpisala sam ga kratko jasno. Ok, tako. Maš, treba sam da kažem samo, sinoć je, ja mislim, Samir rekao. Samir, jesi ti sinoć rekao? Majo! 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 On je meni mogao barem poslati Maša čestitku za novu godinu, da znam da je sve okej. Čovjek je nestao bez traga i glasa, bez pozdrava, tako da me... Ja ću da kažem, to je moj sad prešti stav. Možda je zdravstveno, šta je problem? Ne. Ne skačem ja sebi u soba. Znači da ga nikad nisi ni voljela. Mogao je poslat čestitku ili nešto da... Možda je u bolnici, jebote. Odakle ti pišu čestitke? Spičke materine. Odakle? Ajmo fokus na pitanje. Fokus na pitanje druženje Munje i Ane. Taj drugi deo pitanja me zanima jako. Nisi svesna koliko sam sebe kanališ u danu. Zašto to sad, evo, baš to pitanje? Lady, lady! Ale šta vam je više? Znači, ja ne znam šta vam je. Šta znači, sad po ovim, ovdje imaju neki leveli kao koji nivo sad, pa šta kao posle Janjuša, ne govorim u svojime, na primjer, Bože da se druži sa njom, sad je on kao neki niži nivo, ili evo i ja, na primjer. Razumeš šta hoćete pitam? Po tom drugom, ne, taj drugi deo pitanja mi je jako glup. Slažem se s Aneli, ja od prvog dana smo provodili tamo vreme što se tiče doka i sve i dalje ćemo da nastavimo, ja tu ništa nisam, ja njoj jedan kompliment nisam udelio, kompliment. Puta sam uplakala. Ali kompliment nisam udelio, može da se neki izađe na snimcima, jedan kompliment nisam dao na neki drugi način. Što se tiče toga, Samir je sinoć rekao, ja mislim, kao čim provodiš nešto vreme s nekim, odmah te nešto povezuju, ono, mislim, to meni sa glupost, ja bi se izjasnio da je drugačije i to je to. Ti problem nego ona. Okej. Zašto je ona problem? Ona je davno popila tri kafe za ceo reality. Od kad Janjuš nije tu popila smo 22 kafe. Apropo toga što Janjuš nije tu, a onda nastavlja da se druži sa nekim drugim ljudima i ostalo. Pa šta je trebala da radi? Snežo, upravo je sad Aneli rekla jednu rečenicu koja je ključna, da je Janjuš više ne zanima. Zato može da se druži s kim hoće. Rekla sam da me ne zanima. Isto tako. To sedi za tako. Do kraja ovdje, dokle god... Da ostanem, ne znam dokad ću ostati, ne zanima me ni jedan muškarac, ni jedan muškarac na neki emotivni način da mi nikad nije prišao ovdje, odmah sad govorim. Osim Janjuša, me nitko ne zanima, nije me zanimao, niti će me zanimati. A s tim me ni Janjuš više ne zanima. I tu je stavljena tačka. Ne zanima me nitko, niti me zanima itko. Terza, evo ti kao njegov drug, dobro, Božo, više! Evo ja kao Munjin... Ma ne, niko te nije prozvao, ne zanima nas, ne znam svoje mišljenje. Evo ja kao Munjin drugar... Tvoje mišljenje da se zanima. Kao Munjin drugar, mi delimo bukvalno sve. Dobro. Bukvalno mi sve priča. Što se tiče Aneli, tu stvarno nema ništa, gledaj kao drugaricu i to je to.
Stvarno, nema ništa, ja bih rekao, ja nemam problema, i za ove devojke kad sam rekao, ja sam usto rekao kako jeste, evo sad kažem kako jeste. Okej, hvala ti. I ja se slažem sa tebom. Eto, dobro, hvala. Idemo dalje. Pitanje za Marinkovića. Tiho, ljudi. Ljudi, tiše!